Jednom davno, u jednoj dalekoj zemlji, u šumi, U jednoj maloj kućici živela je mama Poni i njene tri ćerke. Najstarija? mama, mami. Dušo moja lepa, moja pametnice najlepša. Srednja ćerkica? Mama, mami. Srce mamino lepo, moja pametnice. I najmlađa. Mama, mamite. Zlato mamino, beba mamina mala. Duše moje drage, mama vas voli najviše na svijetu. Deco, hajde, mama vam je spremila doručak, brzo, da se ne ohladi. Mamice, tu smo, igramo se, evo, stižemo. Lepo doručkujte, a ja odoh da probudim našu bebu. Što je ovo ukusno? Njam, njam. Zlato, hajde, budi se. Hajde, vreme je za ustajanje. Dođi da te mama umije, pa da doručkuješ. Živeli su srećno u slozi i veselju. Njihova sreća bila bi potpuna da u šumi nije živeo veliki i strašni vuk koji je svakodnevno vrebao male punići i želeo da ih pojede. Ha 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 ha, da, to sam ja, veliki i strašni vuk. Jedva čekam da pojede male punići, ja ću da se sladim, njam, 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 njam. Ha ha ha. Zato je mama Poni svakodnevno savjetovala svoje ćerke. Deco moja draga, dobro se pazite vuka, on je veliki i strašan i hoće da vas pojede. Ja sada moram na posao, ali ću se brzo vratiti. Molim vas, pazite se vuka. Ukoliko neko bude dolazio, prvo tražite da pokaže šapu na prozor. Ako je šapa crna, to je vuk i nikako nemojte otvarati. A ukoliko je šapa roza, onda sam to ja i slobodno otvorite. Je li dogovoreno? Ne brinji se, mamice, ja sam najstarija i ja ću ih čuvati. Ništa ne brinji. Mama vas ljubi. Vidimo se uskoro. Dobro se čuvajte. Ćao. Hajde da se igramo sa barbikama dok mama ne dođe. Hajde. Konačno su ostali sami. Sada je pravi trenutak da ih smažemo. Jedva čekam. Nije dugo prošlo. Kad neko zakuca na vrat. Ko je? Ja sam vaša mama. Otvorite mi vrata. Prvo pokaži šapu na prozor. Šapa je crna. Ti nisi naša mama. Naša mama nema crnu šapu, nego rozu. Odlazi, ti si zli vuk. Da li je ovo moguće? Ne mogu da verujem da su tako pametni. Nadmudrili su me. Moraću nešto pametno da smislim. Oj, vuka još, tri za groš, tri za groš. Vuka se ne bojim ja, tra-la-la. Aha, smislio sam kako ću ih nadmudriti. Moram hitno do prodavnice boja. Dobar dan, gospodine, izvolite. Nemoj ti meni dobar dan, znaš li ti ko sam ja? Ja sam strašni vuk. Odmah da si mi dala rozu boju i da si mi bojila šapu. Odmah! Evo, odmah, odmah. Dajte mi šapu. Da li je dobro? Pogledajte. Odlično je. A sada beži dok i tebe nisam pojeo. Oho, ho. Vute, vute, bubolenja. Tate, jeti, pokolenja. Vodio se divo buja. Pa ostao neko tuja. Ho, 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 samo pevajte, ali nećete još dugo. Sada ću ih sigurno nadmudriti, ja jedva čekam da se sladi. A onda je ponovo neko pokucao na vrata. Ko je?
Ja sam vaša mama. Otvorite mi vrata. Ništa ti ne verujemo. Pokaži prvo šapu na prozor. Šapa je stvarno roza. Društvo, mama se vratila. Pip, pip, ajde da otvorimo. Mama, mamice, došla si napokon. Ohohoho. Sada ste gotovi. Sve ću da vas pojedem. A, brzo, to je Vuk. Sakrivajte se. Poniđi su se strašno uplašili i brzo su se posakrivali. Najstariji sakrio se iza kreveta. Srednji u kupatilo, a najmlađi ponić sakrio se ispod stola. Oni misle da ih neću naći. Ha, ha, ha. Pronašao sam te, maleni. O, što je bio sladak. Daj da nađem i ovog drugog. Maleni, i tebe sam pronašao. Ha, ha, ha. Što je tek ovaj bio ukusan? Već me boli stomak. Odoh sada malo da odmorim. Vuk se najeo, a potom otišao u šumu da malo odmori. Umeđu vremenu mama poni vratila se s posla. Dečice, dečice, mama se vratila, otvorite. Vrata su otključena. Šta se ovde dogodilo? Deco, gde ste? Mama se vratila. Ovde nisu. Nema ih ni ovde. Ni ovde? Bože, šta li se dešava? Mama, mamice, mamice. Ko me tu doziva? Mamice, ovo sam ispod stola. Dijete moje, šta se dogodilo? Mamice, mnogo sam se uplašila. Duško, mamine, smiri se i lijepo mi ispričaj sve šta se dogodilo. Zli Vuk je dolazio. Dva puta, prvi put nas nije prevario, ali drugi put jeste. Pojeo je moje sestrice. Dečica moja draga, šta ću sada bez njih? Ne vredi plakati. Smislila sam šta ćemo uraditi. Brzo mi donesi veliki, najveće makaze koje imam u kući. Izvoli, mama. Sada ćemo naći zlog Vuka, proseći mu stomak i izvaditi naše poniće. Može? Može, mama. Ajde da pokušamo. Šuma je gusta i teško ćemo ga pronaći, ali moramo se potruditi. Mama, mamice, evo ga Vuk. Spava ispod drveta. Jao, pronašli smo ga. Brzo donesi makaze. Sada ćemo mu proseći stomak. Evo, čujem ih već. Mama, mamice, mnogo sam se uplašila. Dijete moje drago, mamice, mnogo sam se uplašila, unutra je mračno. Ne plaši, ne plaši se više, sve je prošlo. Mamice, molite, oprosti mi, nisam uspela da ih sačuvam. Zli Vuk nas je nadmudrio. Ne plači, duša, sve je prošlo. Donesite mi brzo kamenje da napunimo Vuku stomak, brzo dok se nije probudio. Evo, mama, izvoli. Sada ćemo mu staviti u stomak i kada se probudi, kamenje će prevagnuti, upošće u bunar i udavit će se. Konačno ćemo biti slobodne. Gotovo je. Hajde da se sakrimo iza drveta da vidimo šta će se dešavati, brzo. Šš, tiho, deco, evo, budi se. Jo, kako mi je teško u stomaku, kao da sam pojeo kamenje, a ne ponić. Jo, što sam žed. Jo, moram do bunara da popijem vode. Jo, kako sam žed. Uspele smo, Vuk se udavio. Šta je, Zlato, šta je bilo, zašto plačeš? Meni je žao Vuka. Mamice, molim te, hajde da ga spasem. Meni je žao i meni. Hajde da ga spasemo. Brzo onda, požurimo. Vuče, brzo, uhvati ovaj konopac, brzo. Brzo uhvati da te izvučemo. Jesi li se uhvatio? Hajde. Idemo.
Ne brini ništa, spasile smo te. Puno vam hvala. Ovo nikada neću moći da vam zaboravim dok sam živ. Spasile ste mi život. Od sada niko neće više smeti da vas pipne. Ja ću vas čuvati i bit ću vaš doživotni prijatelj. Hvala vam puno. Deco, nikada nemojte vraćati zlo za zlo. Vuče, mi te volimo, Vuče, mi te volimo. Ćao svima. Ćao svima, have a good night.